Najčešći insekt koji naseljava stanove je bubarus, pripada redu buba švaba i svetlo smeđe je boje. Dužina tela bube rusa je od 10 do 15 mm, što znači da je približno za polovinu manja od crne buba švabe. Kada zovete ciklonizaciju, važno je da stan bude pripremljen. Građani kada zakazuju sam tretman od naših operatera dobiju detaljno uputstvo kako da pripreme stan za taj tretman. Bube uglavnom naseljavaju kuhinje, jer tamo ima hrane i kupatilo, recimo da su to dominantno dve neke lokacije gde se one nalaze. Stoga je naša preporuka pre dolaska operativca da se skloni hrana, da se skloni posuđe, ako može da se izvuče onaj donji deo kuhinje, da se oslobode sva ona mesta gde se bube zavlače i borave. U tom slučaju tretman je naravno mnogo efikasniji, može da se uradi tamo gde treba da se uradi. Ukoliko stan nije tako pripremljen, naš operativac može da uradi samo na mestima koja su manje atraktivna, tako da kažem, za bube i samim tim pada efikasnost tretmana. Iako za ovu vrstu buba švaba važi pravilo da naseljava prljave prostore, često to u zgradama ne bude slučaj. Dovoljno je se razmnože u jednom stanu i odatle cirkulišu po ostalim. Naravno da će tretman imati veću efikasnost ukoliko se urade svi stanovi u jednoj zgradi, jer neće biti migriranja, bilo da je reč o bubama, mravima, glodarima, bilo koje infestacije, mnogo efikasnije ukoliko stanari mogu da se dogovore, odnosno skupština stanara, da se u jednom danu uradi kompletna zgrada. Važno je da budete uporni u tretiranju ako želite da se oslobodite ove napasti. I u poljoprivrednim apotekama mogu da se nabave efikasna sredstva, ali je neophodno da budete oprezni u njihovom korišćenju.